Pozdrav ljudi, hvala vam što ste gledali naš prethodni video. Danas ćemo pokazati kako se radi sito štampa. Sito štampa je tehnika štampe koja se primenjuje vekovima unazad. Sa tehnikom sito štampe se radila štampa i na tekstilu, i na drvetu, i na plastici. Mi danas štampamo na tekstilu i pokazat ćemo vam kompletan proces od same pripreme do krajnjeg proizvoda. Hajde da krenemo. Za ovu priliku napravit ćemo neki jednostavan dizajn u Corelu. Štampat ćemo klasičan standardni format štampe A4 koji je dimenzija 297 x 210 mm. Međutim, pošto štampači imaju margine, napravit ćemo pravougonik dimenzija 285 x 195 mm koji nam simulira štampajuću površinu. Ispram njega pravimo krajnji dizajn, to jest pripremu za štampu. Kada smo napravili željenu pripremu, istu štampamo na transparentni paus papir. Za ovu namenu možete koristiti i specijalne folije. I naša priprema je gotova. Priprema opreme, mašine za štampu počinjemo osvojavanjem sita sa specijalnom fotoosetljivom emulzijom. Nakon oslojavanja, sito stavljamo u specijalnu komoru za sušenje gde se oslojena emulzija suši i stvrdnjava. Zatim krećemo sa samim snimanjem oslojenog sita, pri čemu koristimo prethodno pripremljen paus papir. Osvetljavanjem sita dobijamo štamparsku formu neophodnu za sito štampu. Pri samom osvetljavanju nanešena emulzija se fiksira, dok štampajući elementi prilikom ispiranja postaju transparentni. Posle neophodnog sušenja u komori i konačnog fiksiranja štamparske forme sledi montaža sita na mašinu i njeno podešavanje. Sa klasičnom selotep trakom lepimo sav višak propuštajućih površina, čime sprečavamo neželjeno curenje boje.
Kako bi nam svaka štampa stojala ravno i na sredini, na paleti smo iscrtali pomoćne linije spram kojih svaka štampa stoji tačno gde želimo. Prethodno pripremljeno sito montiramo na mašinu na tačno mesto gde će biti željena štampa. Uklanjamo pauz papir iz mašine, ubacujemo predmet koji ćemo štampati, to jest majicu, boju. Magija se dešava. U zavisnosti od vrste boje koje koristimo, neophodno je njeno fiksiranje na određenoj temperaturi na određenom vremenu. Za to koristimo flash sušare, fenove ili termotunele. Evo, videli ste kako je lako raditi sito štampu na tekstilu. Moram napomenuti da mi danas radimo sito štampu na profesionalnim mašinama. Nekada to nije bilo tako. Počeli smo u garaži od 6 kvadrata sa ručno pravljenim mašinama, a danas je sve to malo drugačije. Ali ako smo mi uspeli da sve to napravimo, možda možete baš vi isto tako početi. Ako vam se svideo današnji video, molimo vas da lajkujete, šerujete i pretplatite na naš kanal. Vidimo se u nekom sljedećem videu.